Ajde, idemo. Neće mi više. Molim te. Ne dam ti ja da ideš sad. Molim te. Ne dam ti da ideš. Para i završavamo i gotovo. I nema, sledeća sezona nema. Možda uđeš, znaš kada možda uđeš? U martu, mesec dana da te prođe volja i gotovo. Lepo ćemo da otvorimo salon, da imaš da se zanimaš. Ja ću neke moje akcije. I gotovo. Ja može tako? Sad kad smo zajedno tu sve, je li ti lakše prolaze dani? Je li brže idu dani? Je li tako? Mogu da rešim ovo? Ne, ništa ne rešavaš, obuci se i idemo. Ne idemo. Idemo. Ne. Idemo. Ne, sad ti ja ne dam da ideš. Ajmo, molim te. Jesi došao da pobediš ovo? Pobedit ću, znaš kad? Hoćeš. Ti si pobednik. Ajde, molim te. Dogovorili smo se. Znaš kad ćeš da odeš odavde? Evo, sad ću ti kažem kad ćeš odavde. Znaš kad? Kad pobediš. Tad ideš odavde, ali ideš tako kako ideš, peški. I nosiš onaj... Kao, šta biš opisala onda? Pobednik za druge. Nosiš to. Onaj kao, kako izgledalo, kao pehar, kako beš izgledalo? I ideš peške. Može? Kao što sam ja otišao kad sam pobegao da se sećaš. Malo autobus, malo kolima. Jesera, ovo kao što mi kivio, se zna. Da prepilim jezero sad. Odavde će, znaš ko će da bo... Jesi rekla Sikiju da donese koliko? Ne. Jesi mu rekla? Evo ga da mu kažemo sad. Ne. Hoćemo. Siki, Coca-Cola za Miljanu, limenkice da budu. One male. Znaš kako u Grčkoj imaju, kao pola ona, nije kao ona cela, nego kao pola, ovako malo. Siki spava. Siki? Siki gleda sad. Ne, spava. Mogu, 7 sati spava. Izgubio sam orijentaciju o vremenu već. Legendice. Da kaže, 10 poljubac sam, tako je. Ajde, molim da pođeš. Ne ideš, ne dam ti da ideš. Evo sad ti ja ne dam. Dobro, ja ću da odem. E, kako ćeš? Vidjet ćeš kroz zaboravim. E, ajde. Dobro, ajde. Ajde, vidim. Ajde da idemo. Ne idemo. Kažem ti, ajde da idemo. Ne možeš da ideš zato što si došla s ciljem ovde.